Pa iskreno rekao sam da sam zahvalan svim ljudima što su došli i zaista sad ovo su pravi prijatelji, ljudi koji zaista vole Rvanje i koji su bili uz mene uvek i eto to se sad i pokazalo i jednostavno hvala svima. Moje da radim dalje i da pravim rezultate, da imamo povode za ovakve susrete. Nemam šta da kažem, oduševio me mnogo puta u životu, jako puta, jako mnogo puta, ali ovaj put stvarno, nemam reći, dokazao je ne samo da je veliki sportista i rvač, nego da je veliki čovek i oduševljen sam sa njime. Pa ja mislim da će da mi ispuni želju, koliko će da uspe ne znam. Trenerski posao je jako težak. Ja sam uspeo da ga radim eto dugo godina, a mislim da i on voli Rvanje i da će uspeti isto to da uradi što i ja. Možda i više. Jer on je jedini moj učenik koji me prevazišao, što mi je izuzetno drago. Da, ja sam jako srećen čovjek danas. Zašto nismo uradili nešto nevjerovatno? Može bi koga prođe vreme, to što se oseti i znaš, ja sam živio za toj moment i Davor je živio i svi smo živjeli, nismo bili kao tim i savez i momci i ja i stručna komisija i zato sam zadovoljen, zašto samo koga ima takav velik rezultat može da vidiš toliko ljudi srećni i mislim to je jako dobro za Srbija, ali glavnom za Rvanje, koje je naš život, naša magija, znaš. I mogu da kažem će to je jedin nevjerovatan dan za mene, kao čovjek, za moje familije, za moji drugari, zašto su došli moji drugari od Bugarsko, samo zbog to je moment, samo zbog Davora, zbog mene. I ja sam jako srećen čovjek, zašto znam će život idi dalje, ali nismo morali da uradim to i zato sam srećan. Jeste, posle može se slobodno reći skoro mesec dana rezimiranje utiska. Ovo je kruna Davorove karijere, ali verujte i moje. Mogu sad nešto da kažem i o sebi. 10 godina ozbiljnog rada sa svojim saradnicima sam uložio. Nisam rekao baš da će biti zlatna olimpijska, ali sam bio siguran da ćemo doneti olimpijsku medalju. Mislim da je vreme da Rvanje dođe gde mu je mesto, to je prva kategorija sporta, da to osete i rvački poslanici u Srbiji, ovu zlatnu medalju, da se stvore bolji uslovi za privlačenje mladih u ovaj divan olimpijski sport. Prezadovoljan sam, atmosfera je dobra, emocije naviru i šta da vam kažem, radimo da za 4 godine sve ovo ponovimo.